dobar dan. Jel ovde radi drugarica Pašalić? Izašla je. A gde? Tu negde. Pa gde tu negde? Kod Popadića, ako znate gde je to. Kod Popadića? Da, tu preko puta. A šta će tamo? Da uzme kombinezon kad već morate sve znati. Kombinezon? Kombinezon i donji veš. Ovo je neverovatno. Svako ti upada i ne da ga radiš. A i vrata ne zatvara. Evo ga. Ganc nova vreća. Na glavu da mu je nataknem. Jo, evo ga. Šta hoćeš ti, more? Slušaj, ja ti nisam Popadić. A gde je Popadić? Zini, ja ti kažem. Je li on interesan za vreću? On će da završi u vreći, ali onoj plastičnoj. A ti, uzimaj ovo ili ostavljaj. Nemoj ništa da probaš. Veći broj nema. Hajde, uzimaj. Šta je sad? Evo, samo da pogledam. A onda ćeš i da se preslačiš tu i da probaš. Dobro, pa mogu i na drugom mestu. Jedino, ne možeš da se prihvatiš posla. Samo Zuji i Kinđuli, sami da radimo. Mogu misliti šta je sve kupila? Pa evo, evo šta je sve kupila. Evo, brushalter, korsetić, čarafice. I sve crno, naravno. Ima i ljubičasto. Sve mrežasto, čipkasto, providno. Sve perverzno. Ja to na sebe nikad ne bih navukla ni mrtva. Jel nije još stigla? Jo. Što je s vama, čoveče? Koji ovo ludak sačuvaj, be Bože. Dobar dan, Dobrila. O, druže, direktore, dobrodošli. Pa ste se oporavili, kako vam je sad? A bit će bolje, bit će bolje. Baš mi je drago. Molim vas, nađite mi Popadića. Evo, odmah, odmah, evo, baš ponosim ove spise. Izvolite. Jeste vi ovdje glavni direktor? Da. Generalni. Generalni? Da. Drago mi. Izvinite, s kim imam čast? Pašalić. Pašalić? Pašalić, moja žena radi u vašoj firmi. Aha. A šta radi, izvinite? Tera kjera. Molim? Švaleriše se. Izvinite, je li to neka šala? Nažalost, nije. Moj brak je načisto pukao. Puko. Pa dobro, zašto vi to meni pričate? Pa zato što vi rukovodite ovim preduzećima. I šta očekujete da ja uradim? Da pokrenete disciplinski postupak protiv Dragiše Popadića zvanog Moravac. Znate šta, ako vi imate nešto sa Popadićem, najbolje objasnite se sa njim. Pa pokušao sam ja da se objasnim, ali izmlatio me. Da, čuo sam da je nekog tukao, ali ne znam nikoga ni zašto. A da, baš vas briga. Znate šta? Ako vas je fizički napao, prijavite ga javnom tužiocu. Ma pustite vi da javni tužioc radi svoj posao, vi radite svoj. Molim? Pa ne očekujete valjda da vam generalni direktor čuva ženu? Pa čuvajte bar svoju. Molim? Ako već nije kasno, jer ovaj ne bira. Ne bira. Ma dobro, slušajte, ste vi došli zbog vaše ili zbog moje žene? Došao sam zbog preduzeća. Rukovodite ovim preduzećima, ne znate šta se u njemu radi. Slušajte, ja imam preča posla nego da vašoj supruzi držim sveću. I molim vas, napustite kabinet. Ja moram da radim, imam posla. Vidim ja kako ti radiš. Vidim ja, dok ti službenice po kancelarijama prodaju crne gaće. Kakve crne gaće? Crne gaće, s leptirićima, rupičaste, providne, kakve? Pa dobro, otkud sad crne gaće? Pa, to pitajte gospodina Popadića. Koji umjesto da preko sindikata nabavlja svinske polutke, on nabavlja seksi veš. Valjda da poveće učinak. Tu stvar ću da ispitam. A ispitaj. Da, to ću da ispitam. A što se ostalog tiče, vi ste očigledno pogrešili vrata. I molim vas, da li on napao vašu ženu ili vi njegovu, to me ne zanima.
Ajde, zdravo. Ekipu emisije Novi početak put vodi u okolinu Bačke Palanke, u selo Despotovo, gde upoznajemo veliku porodicu Grujić. Savo je stalno zaposlen kao vozač, dok je Kristina kod kuće sa dva sina, a kad se presele, volili bi da započnu posao reciklaže i proizvodnje ogreva. Mi ćemo im pomoći da se skuće i višestruko ih iznenaditi u novoj emisiji humanitarnog serijala Novi početak. Petak u 21.